Borac je opušteno i samouvereno započeo meč, znajući da je apsolutni favorit. Ipak Radnički nije došao u Čačak da bude topovsko meso, pa je u početku pružao dostojen otpor. Međutim, u završnici deonice domaćin je dodao gaz, pa je za kratko vreme stekao solidan suficit, 20:8. U dobrom ritmu Borac je nastavio i u drugoj četvrtini. Očigledna fizička dominacija domaćih je dolazila do potpunog izražaja. Kragujevčani su zaigrali malo bolje, što je očito bilo u broju poena postignutih u ovoj četvrtini. Ipak, posle prvih 20 minuta, Borac je imao suficit od 11 poena, 44:33. Borili smo se kroz celu utakmicu, stvarno od početka. Presudilo je malo njihova prednost u reketu, pa inima iz reketa su nas dobili uglavnom. Borili smo se i u odbrani u napadu, stvarno imaju možda malo više igrača u rotaciji. Okrećemo sledeće utakmice, jurimo i dalje play-off, u borbi smo i to je to. Odigrali smo jednu dobru utakmicu, igrali smo jako u odbrani, ispoštovali smo nešto, te dogovore iz stačionice da iz jake odbrane imamo dosta kontri i lakih poena i zahvaljujući takvoj igri u trećoj četvrtini smo slomili protivničku ekipu i dobili ovu utakmicu. U drugom poluvremenu Radnički je zaigrao nešto energičnije i agresivnije, želeći da rezultatski stigne Borac i utakmicu uvede u egal. Međutim, najviše što su uspeli bilo je da priđu na 8 poena za ostatka, 48:40. Od tog momenta domaćin ponovo pojačava i brzo vraća staru razliku. Kombinacija Bumbić-Mićević bila je ubojita, a i ostali su dali svoj doprinos. Tokom treće deonice prednost je polako rasla, dostigavši maksimalnih 22 poena, 64:22. Poslednja četvrtina bila je stvar formalnosti. Borac je igrao taman koliko treba da drži Radnički na pristojenom ostojanju. Istina, gosti su pokušavali da promene činjenično stanje, ali je to bilo jalov posao. Na kraju očekivano ubedljiv trijumf Čačana, 84:67. Definitivno nisam zadovoljan igrom. Mislim da je moja ekipa morala i mogla bolje. Spremali smo se nešto ne preterano, ali veći deo toga nije ispoštovao na parketu. Ekipa Borca je jedna od najboljih u Kadetskoj ligi Srbije, što su sad pokazali. Borac su do trijumfa predvodili Boško Bumbić sa 28 poena i Marko Mićević sa double-double učinkom 14 poena i čak 16 skokova. Kod gostiju Stepanović je postigao 22, Dimovski 14, a Veđić 11 poena. Dobro smo otvorili prvu četvrtinu, baš onako o čemu smo i pričali ova 2-3 dana i zatvorili sve i primili samo 8 poena i onda u drugoj 25-24 za Radnički i faktički sve ono čega se pribojavalo, to se desilo u toj drugoj četvrtini. Onda to drugo poluvreme, opet malo treća četvrtina, slabiji početak, ali onda smo napravili 4-5 dobrih odbrana, lakih poena i onda je faktički utakmica bila rešena, na kraju smo pružili svim igračima šansu. Novim trijumfom Borac je sa skorom 12-3 ostao na trećoj poziciji, dok Radnički sa 5 trijumfa i 10 poraza zauzima 9. mesto. U narednoj rundi Čačani gostuju Aktavisu u Leskovcu, dok Radnički dočekuje Mladost iz Zaječara.